Želeo bih da ostanem zaista anoniman, da pre svega iz brige i bezbednosti za moj novi podcast koji otvaram, ne bih još da otkrivam nešto puno o njemu. Mislim, zvaće se Lobotomija, ali ne želim da otkrivam mnogo jer bi mogu da izazovem gnev i salvu loših komentara na Twitteru, ali nije ni važno sad u ovom momentu, pa jednostavno ja sam morao da ustanem usred programa i istrčim iz studija kao neka uplakana tinejdžerka, zato što više nisam mogao da podnesem taj pritisak. Taj dan sam izmerio 120 sa 85 i ja sam zaista bio šokiran time što sam video na displeju i morao sam da odem, pritom ne razmišljajući kako će to zaista uticati na mog kolegu. Prava na ime mentalno razgibavanje sam prodao još pre 2 godine i od tih para kupio 4 metra drva za zimu, uradio taj veliki servis na Korsi, kupio original Rivotril, a ne ono domaće sranje, a mališana obradovao Eurokremom, ali ovim original. E sad, ja zbog toga ispaštam i mislim da nikad neću moći da nadokladim to što se dogodilo i eto, ne bih da otkrivam o kojoj televiziji Nova S se radi, jer to ne bi bilo fair sa moje strane. Mislim da sam pogrešio, da ovo nije smjelo da se dogodi, da ovakve stvari jednom profesionalcu ne priliče, ne pričam o sebi. Ja sam pokazao ko sam i šta sam kada sam istrčao kao neka uplakana tinejdžerka iz studija. U stvari sam zapravo imao zakazanu vakcinaciju baš u to vreme, a sad je kasno da objašnjavam. Eto, da, pa imam neke planove, ali ne bih o tome. Sad trenutno valjam neku robu, radim malo na njivi, okopavam kanale, prosim tu i tamo na netu. Bavim se i onom afričkom prevarom. Ono kad šaljete nekim ljudima neka pisma, mailove i kažete kako ste ono princeze iz Konga, a u stvari niste i treba vam tipa soma evra za avijansku kartu da dođete, jer ste se jako zaljubili baš u tu osobu s kojom pričate, da biste mogli da podinete $1,000,000 i podelite s tom osobom, a u stvari nećete. To radim eto sa drugima iz Botswane. Da, hvala vam što ste mi omogućili da otvorim dušu. Kažem, reč dve. Kolegama želim puno sreće u daljem radu, ali i sebi, jer ko nije za sebe, nije ni za druge. Tako nešto.